to je to. Ok, furali smo 5 mjeseci do jaja, svrstavaš se u moju bivšu ribu. Eto, top. Kunem ti se. Smaram te čuku vremena ovde. Znači, govorim ti nešto što nikad ribi nisam rekao. Javno, šta god da sam ja uradio, brate, svi ti novinari, svi ti ljudi vide da se ja ložim na tebe, sprde me da sam omekšao, da me jednoj ribi nisam u životu dozvolio da ima, ja sam mentol. Jel nisam sad u pravu tebra? U pravu. Reci mi, nisi u pravu. Zbog čega? Zbog novinara i njihovog pitanja. Ok, pogrešio sam, i šta sad hoćeš? Kažeš, neće budeš sa mnom. Mršu pičku materno, sram te bilo, brate. Neće budeš sa mnom. Ja te smaram čuku vremena ovde. Nikad u životu ti nisam pokazao trunku ovoga, e, znači sekla si se. Sad, brate, ti ono, ponašam se skroz i dogovorili smo se da budemo cool, da budemo iskreni, da bude bez...